Dobar dan, ja sam Aslid Muratović, ovo je Iron Blade! Sad ću snimati od ova svijeta. Malo tu. Opa, opa, opa! Pozdija! Stam se! Samo ne da ćemo izgledati, a samo glas. Simple. Simple. Ano. Sad. Može. Bio sam bez druga. Bio sam bez para. Rekao si mi da sam muzičar. Bez ara. Ali ja sam znao u dubini duše da se oni samo moje snove ruši. Bože, Bože, to je samo to, ja ne vidim ugodan drada. Ćao. Sve skak se spati.